Na vakcinalnom punktu Pinki u Sremskoj Mitrovici svakodnevno se vrši vakcinacija sa sve tri doze vakcine protiv COVID-19. U toku jučerašnjeg dana vakcinisan je i 35.000 Mitrovčanin. Smatram da treba se vakcinisati. Od kad smo se rodili, svi smo primali vakcine. Svakako ja idem sad na treću dozu. Čuvamo i sebe i druge. I nije mi jasno ko odbija da neće da primi vakcinu. Prema rečima nadležnih, do sada je prvom dozom vakcina protiv virusa COVID-19 vakcinisano 57% punoletnih građana, ali smo i dalje daleko od kolektivnog imuniteta. Juče je bilo 35.000 vakcinisani stanovnik grada Sremske Mitrovice sa prvom dozom vakcine protiv COVID-19. To je neki procenat od 57% punoletnih građana Sremske Mitrovice. Naš cilj je da bude 80% da bi se našli u zoni komfora, odnosno sigurnosti što se tiče COVID infekcije. Zato pozivam ljudi da i dalje dolaze na vakcinalni punkt da se vakcinišu prvom dozom, drugom dozom, a naravno i trećem dozom. Sama vakcinacija protiče uredno, nisu gužve, tako da pozivam ljude da odvoje malo slobodnog vremena i da se vakcinišu na vakcinalnim punktovima. Vakcinalni punkt Pinki u Sremskoj Mitrovici radi svaki dan sem nedelje od 8 do 16 časova. Nadležni apeluju na građane da se vakcinišu, a za primanje prve doze vakcine potrebna je samo lična karta.